Gospodine Aleksiću, sve čestitke. Težak meč, ovo je bio pravi derbi. Dve dobre ekipe. Ja bih rekao da je Car Konstantin pokazao da je jedan od boljih timova u ovoj ligi. Otvorili smo meč dobro, prvi 10 minuta dali taj gol. Potom su oni preuzeli inicijativu, strepili smo za drugo polovreme. Međutim, u nastavku je Radnički u svemu bio sigurniji i bolji i potpuno zasluženo uz 3, 4 ili možda 5 propuštenih prilika završio ovaj meč pobedom od 1:0, a moglo je da bude više. Moglo je da bude više, međutim, prvu stvar koju bih istakao je da smo igrali bez 3 igrača iz one startne postave. Veliki rizik, pogotovo protiv ovakvog protivnika, ali i dalje smo pokazali tu tendenciju da mi na svakoj utakmici želimo pobedu. Ja sam i pre utakmice upozoravao da je Car Konstantin po igračkom sastavu možda pored nas najjača ekipa u ligi i verujem da su sve ove druge po kvalitetu bar malo slabije od njih. Za to što su oni danas dali svoj maksimum i voleo bih da takav maksimum daju i nadalje u svim drugim utakmicama, verovatno će onda prvenstvo biti mnogo, mnogo zanimljivo. Imali smo veliki prilika, u prvom delu u jednom periodu je velika borba bila, oni su pretili, bili opasniji, bili bolji, da bi u nastavku, ja ne znam šta se dogodilo s njima, da li fizički nisu dovoljno spremni ili je Radnički stegao sve te linije koje je trebalo uraditi, tako da u drugom poluvremenu šteta je što nije postignut još neki pogodak. Trebalo je da u drugom poluvremenu damo iste dve... Stativa, prečka. Upravo tako, jedna prečka, jedna stativa, to je mogao da bude gol koji bi verovatno pružio priliku da se igra mnogo bolje. Ovako, morali smo da odigramo na rezultat, videli ste da smo išli čak i bez nekih izmena koje bi nam nešto u igri posebno doneli, jer nismo imali mnogo izbora, slični su igrači i na klupi i na terenu, tako da su jedino izmene bile ove koje su nam malo omogućile da stvari slegnu, da privedemo rutinski sve to do kraja. Kažem, i iz tog aspekta stvarno velika pobeda, očistili smo kartone, dve muve jednim udarcem smo dobili, imamo kompletan tim za naredno kolo. Ono što je takođe važno, da su gosti igrali veoma fair, korektno, borbeno, kvalitetno, naravno ima tamo dobrih igrača, da je arbitar imao težak posao, da je delio pravdu na korektan način i u takvoj jednoj čistoj utakmici kada se u derbiju osvoje bodove, onda su oni, ja bih rekao, toliko veći i značajniji. Jesu, ponovo mogu da kažem i slobodno mogu da kažem da je ovo bila utakmica trenutno dve najbolje ekipe, nadam se da i kolege iz protivničke ekipe dele moje mišljenje. Znali smo mi sve to i znali smo da neće da bude lako, a moglo je da ispadne lakše nego što jeste.